U kulturno-prosvetnom centru u Petrovcu na Mlavi u četvrtak 16. maja odigrana je humanitarna predstava stand-up show Dragana Marinkovića Mace. Sav prihod od prodatih karata biće uplaćen na račun za pomoć Jeleni Šoldić. Razoružali ste me. Mujo i sulje planare. Samo sulje malo mucaj. I krenu on na planinu, posprenje se ovo. Dođu na pola planine i kaj njemu sulje. Kaj moj šuti, majki. Posliješ mi ispričat, kaj ne mogu da diše, ne da priča. Poslije, kad se popnijemo, pa ću mi reći. Idu on dalje, opet ovaj. Šuti, bolan, ubiću te. Taman onda se popnu opet sulja. Šta je, bo? Šator smo zaboravili. Pa kaj je, bo, što mi odmah nisi rekao? Kako? I on šta će nazad? Mu je nervozan ko leptir, red sulje opet. Šuti, ubit ću te. Taman on je ispred kuće, sulje. Kao, šta je sad, bo? Šalio sam se. Maco, svoju humanost na delu pokazali ste večeras. Iako ste po prvi put u Petrovcu. Dobro, ono što kažu, Bogu hvala, jel, dobro, nema, onaj, nije mi prvi put i to je, ne oduzimati puno, onaj, vremena u životu i lijepo je, pođeš od sebe, da tebi nešto tako treba, mislim da svako treba poći od sebe, malo treba da se čovjek, nedavno sam pročitao patrijarha pokojnog Pavla, ona kaže, bit će nam bolje ako budemo bolji ljudi, tako da, ono, tada smo svi bili. A onako saosjećanje, imali empatije, ono bilo bi svima mnogo bolje. Vaše utisci sa večerašnje predstave, što se tiče publike, po prvi put. I divna publika, bilo je malo djece i više nego što bi trebalo biti, ali dobro, neka dječica, ono, to te sa TV-a, pa ajde da te vide uživo i ostalo, ali lijepo, divna je publika, fino ste odreagovali, jedan satak, onako malo stand-upa i smijeh je kao lijek, jedno terapeutsko svojstvo ima na sve nas i bilo mi zadovoljstvo svakako. I tu, bio sam u ovim krajevima, išao sam to prolazio, bilo prelijepo je, tako da jednom ću doći i na Ručkić i ostati duže i upoznat vaš grad. Možemo da vas pitamo na čemu radite trenutno, da li je na pomolu neka možda, neki film ili televizijska serija, da, pozorište? Radim par, radim sad Psi laju ponovo ide na RTS-u, radim ono Lud zbunje normalan, ima neki film od Pjera Žalice, trebamo početi, ne znam, na jesen ili na proljeće, radim neku novu predstavu, tako vrtim se, radi, stvara. Koliko imate ovakvih gostovanja sličnih kao ovdje? Imam, ne bi ono, odazovem se redovno kada me zamole, odazovem se. Ono, po cijelom regionu, po cijeloj bivšoj jugi, onaj, tako, jer ja inače nastupam u bivšoj Jugoslaviji, tako da, ono, gdje god mogu, ja uvijek nađem vremena i odigram predstavu da... Što se tiče voditeljskog posla, znamo da ste vodili neke televizijske emisije. Jeste, pa te što se tiče TV, zadnje to ono što smo radili, audicija i Samđićem, onu društvenu mrežu, ima to mi je to koliko 2 godine, boga mi više. Pa imam neku ideju, trebamo raditi, ja ne znam sad, na jesen, vjerovatno, vidjet ćemo. Sad je malo nešto, nema nešto emisija, sad je nešto zadruga, političke emisije i to, a mene to nekako ne interesuje, nalazim se u tome, tako da se malo slonio. Ali eto, vidjet ću, imam dobru ideju za jedan dobar talk show sa onim popom sa TV i radija. Tako da trebalo bi možda već od jeseni. Evo, upravo je završen Macin nastup, eto tako da kažemo. Bilo je zaista lepo večeras. Jelena, kakvi su tvoji utisci sa večerašnje predstave? Ja još sumiram utiske jer je zaista bilo predivno veče. Uživali smo, cijela publika se smejala i zaista je bilo jedno od predivnih večeri. Kako si reagovala kada si čula da će Dragan Marinković Maca doći i održati jednu svoju predstavu, naravno, čiji će sav prihod ići upravo za pomoć tebi i tvojoj porodici? Pa bila sam veoma iznenađena, jedan takav glumac. On je, na primjer, došao samo zbog mene da održi tu stand-up komediju, odnosno predstavu, da kažem.
da bi skupio on koliko je u mogućnosti od prodaje ulaznica, nalaz meni pomogao što se tiče te finansijske situacije. Zaista ne znam kako njemu da se zahvalim što je odvojio toliko ono vremena, jer verujem da je prezauzet u ovom periodu, ipak je došao i održao je svoju reč i zaista uživali smo u njegovom predstavu se. Jelena, dosta toga se promenilo od onog prvog, kada smo čuli u stvari, kakve si ti, naravno, probleme sa svojom mamom imala, to jest ne sa mamom, nego posle one poplave koja je zadesila, koja je pogodila i vas i vaše domaćinstvo, i kada se to jednostavno pojavilo u javnosti, da li se nešto promenilo u odnosu na taj prethodni period? Koliko već to, 2-3 meseca ima, tako, kada je krenulo? Mesec otprilike ima. I... Kako to teče, ta pomoć i sve ono? Gde se ti i tvoja mama trenutno nalazite? Pa, dosta toga se promenilo, kao što sam i pre rekla, život nam se promenio iz korena. Mi smo, posle te emisije prve, što je bila na prvoj televiziji Eksplozivu, premešteni privremeno kod porodice Jović. I tu smo sada trenutno, dok se ne sredi celokupna situacija vezano za naš stambeni objekat, odnosno za ovu buduće gde ćemo živeti. Šta vi kažete, Slobodanka? Kako vam je? Pa kako da vam kažem, sad nam se kažem ti stvarno život promenio iz korena. I oni su predivni prema nama, kao da su nam ono najbližnja familija prema nama. I porodica Jović je jedna mnogočlana porodica, vidimo ovde i dve devojčice. Kako se vi slažete? Hoćeš ti da nam kažeš? Ja se zovem Jović Julija. I voli što je Jeca kod tebe? Obožavam je, volim da se igram s njom, da mi pokazuje tako nešto. I... Ti pomaže oko domaćih zadataka? Pa za sad je ništa nisam pitala, samo ako mi treba nešto, pa je pitam. A da čujemo i vas, Igore, eto, zašto ste se odlučili, koji je vaš motiv bio da, eto, pomognete, da kažemo privremeno, porodici Jelene Šolcić? Ja bih samo mogao da se zahvalim mom kolegi Boki Amadeusu i mom rođenom bratu Jovici Jović, koji su u par sati samo posle emisije reagovali, čuli smo se, bili smo u kontaktu i rešili smo, pošto nam je u kući slobodan ceo sprat bio, pošto brat i ja ne živimo u kući, imamo naše stanove, živimo s roditeljima, slobodan prostor smo imali i tako smo u roku par sati rešili da privremeno smestimo Jelenu, majku i dedu da im izađemo u susret, pošto je to njima najpotrebnije bilo. I šta bi još mogao da dodam na sve to? Hvala opet mom kolegi Bokijom, Amadeusu, mom bratu Jovici, svim kolegama i prijateljima i dobrim ljudima koji su izašli u susret Jelenu i njenu porodici. Mislim, kao što su vratno i vidjeli i čuli, opšte nam je izašla u susret tako što nam dodelila plac i sad treba da se sve to sredi oko toga i daj Bože uskoro da se izgradi ta kuća i da ponovo živimo, da kažem, da počnemo da živimo normalno. Jeco, a što se tiče škole, da li ima tu nekih novina ili se petice nižu i dalje? Pa naravno, jer evo već je kraj četvrte godine, ja za nedelju dana završavam i sprejam se i za maturski i za prijemni i samo da dodam, jednostavno odlučila sam da upišem ekonomski fakultet u Beogradu i nadam se da ću uspeti u tome. Želimo puno uspeha. Ja ovom prilikom još jednom želim da se zahvalim svom odeljenju 4.4 kao i razrednom Mirku Plašiću, njegovoj ženi Biljani Plašić, jer oni su pre svega glavni pokretači svega ovoga, jer da njih nije bilo, ne bi ni ove akcije bilo, ni ništa i dalje mi bili ovo živeli u toj kući i ne bi se znalo za to. Tako da želim stvarno njima da se zahvalim, jer evo i dan danas oni su uz mene i podržavaju svaku akciju koja se realizuje. Tiče ostalih drugova i drugarica, da li se promenilo nešto u njihovom odnosu prema tebi? Pa jeste, počeli su više da se druže, jer meni je bilo strah da oni mene ne odbiju čuvši, odnosno videoši tu situaciju, ali zaista pozitivno smo iznenadili, jer su pozitivno na to odreagovali i svako ko može, on želi da pomogne, što sam ja veoma zahvalna.
Mnogi građani, kulturno-umetnička društva, javne ustanove, preduzetnici uzeli su učešće za pomoć Jeleni Šoldić i samim tim pridružili se akciji Zajedno za Jelenu.